Ćerska radnja, deda i unuk, mogu slobodno da kažem da je jako popularna ovde kod nas u ATP naselju, ali ovih dana, gospodine Petkoviću, niste radili, poštujete mere vlade, one sada polako popuštaju, vaša očekivanja, šta nam možete reći u ostalo? Pa vidjet ćemo, još je neizvesno, znači tek drugi dan, nema ljudi, pa da će sad sve da krene. Da, malo se ljudi odučili, dakle nisu dolazili ovih dana, ali sada recimo kad, eto, počeće, cipele se moraju popravljati, obuća, kako ste vi zamislili da organizujete svoj posao kad dođe mušterija, da li treba da ima masku, distanca, tako? Pa da, dok god traje ovo vanredno stanje, znači obavezno. Čak i ja, znači ako neko pođe, ja stavljam masku. Da li imate dovoljno sredstava za higijenu, dezinfekciju? Da, alkohol, sve što treba. Dakle, očekujete polako da posao krene, da se radi? Pa nadamo se, da će ovo već jednom da se završi. Danas nije bilo mušterija, jel? Pa slabo, znači od jutru samo jedan čovjek je došao. Da li ste imali posao od ranije? Imam ja posla, znači koji mi je zaostao, tako reći, tako da sad to radim dok narod malo ne počne da funkcioniše. Posle lako ćemo.